Ćao svima i dobrodošli svi u novi video na Famous YouTube kanalu, a sa vama je danas Nenad Ulemek, aka ja. A zašto imam naviku takav intro da pravim uvek na Famozi da kažem aka ja, ali dobro, okej. Za danas sam vam spremio jedan video koji se ispostavilo da ne mogu da snimim, tako da sam vam spremio drugi video, mislim drugu ideju koju sam spremio da izađe za 2 nedelje, ali neće, nego će sad izaći. Da, znači u ovom videu ću vam reći koje filmove vi morate da pogledate. Znači nabrojat ću vam nekoliko filmova i ispričat ću vam ukratko radnju tih filmova i stavljat ću vam slike da bi vama bilo to zanimljivije, tako da ako želite da gledate neki film, pogledajte ovaj video i naći ćete neki primer koji bi film mogli da gledate. Prvi film, ne idem ni po redosledu, samo vam ovako govorim. Prvi film koji bi mogli da gledate, ja sam ga skoro gledao, zove se Focus. Film je onako detektivski kao krimi i tako to. I taj film, mislim ono, jedan od zanimljivijih filmova u poslednje vreme koje sam gledao mi je taj Focus, zato mi je baš prvi pao na pamet i on da vam kažem, tako da možete pogledati taj film ako vam je dosadno, ako volite krimi, akcije i tako to, slobodno pogledajte taj film i tu glumi ona devojka što glumi Harley Quinn u Suicide Squad i ona je mnogo lepša u tom filmu nego Suicide Squad. Onda drugi film, to je The Thinning. Ja sam za taj film čuo video kod jednog youtubera isto na njegovom storiju kad je gledao to, pa sam se onda čuo sa njim i rekao mi da moram to obavezno da pogledam. I ajde, ako što da ne znam, mi palo na pamet, inače do tad mi je Nerve bio na prvom mestu, ali prvo mesto je od sad The Thinning. Znači, The Thinning je film u kojem decu dovode u školu, na neki kao prijemni, nešto tako test, i oni koji padnu test idu negde pa ih vakcinišu i tako to, a ova druga deca normalno mogu da izađu iz škole i sad tu se dolazi do svakakve komplikacije, misterije, sve inače glumi youtuber Logan Paul i glumi ona Leah Mary Johnson, valjda, ne znam kako se zove, i još neka devojka. Uglavnom film je jako zanimljiv i baš je za naše godine ovako i mislim da svaka osoba naše godište to treba pogledati jer će se stvarno svidjeti svima. Da. Onda treći film koji sam gledao milion puta i koji mislim da ste i svi već gledali, to je LOL, to je tinejdžerski ljubavni film ili kako već, mislim ne mora biti baš ljubavni, to je uglavnom tinejdžerski film o tom našem godištu, sve što kroz šta mi prolazimo, to su nekako filmovi koje ja i najviše volim da gledam ti tinejdžerski, jer se jednostavno ja sam nalazim u koži tinejdžera i nekako mi je najzanimljivije da gledam nešto što je slično meni, jer ću da možda kroz neke slične situacije prolaziti i ja, pa će mi biti lakše da se snađem ako gledam neki film u kojem vidim tako nešto, tako da mislim da je ovo pravi film za sve tinejdžere. Film The Boy Next Door. Glumi Jennifer Lopez i glumi Ryan Guzman, ne znam kako se čita prezime. Uglavnom to je horor, ali nije toliko strašan horor, već je mnogo zanimljiv. Ja, skoro sam opet gledao neki horor, kako se zove? Da. Znači, uglavnom ovo je, on sad proganja nju, bukvalno toliko se zbližio sa njenim sinom i bio je sav fin komšija. Na kraju se ispostavila da je totalno psihopat, i ako volite tako psihofilmove, gledajte taj. Da, sad kad vam pričam o ovom filmu, pao mi na pamet još jedan film koji sam gledao pre neko veče, Tell Me How I Die. To mi je neko od vas predložio u Instagram i budem hvala vam jako puno, pošto je film fenomenalan. Znači, uglavnom, vode ih u neki institut gde oni isprobavaju neke nove stvari, kao oni su na fakultetu, nije fakultet, kako se to zove. Ne znam, uglavnom oni isprobavaju tako nešto i na tom fakultetu, nije fakultet, ne znam, tu se isprobavaju neke razne droge i tako to, ali droge u smislu nekih kao mind i tako to nešto vezano za i sve, i oni su vam dobili drogu koja je od njih, koja je kod njih nekih reagovala tako da oni mogu da vide u budućnost i jedna devojka je videla način na koji će svi umreti i da, horror film je i jako je zanimljiv, stvarno, bukvalno najzanimljiviji horror koji sam ja gledao, nije toliko strašan da bi sad rekao je horror, iskreno ja ne bih ni rekao da je horror, rekao bi da je film thriller, zato što sve vreme ne možeš da ukapiraš šta će se desiti na kraju, da će ispasti ovo i ono, da li će se ovom ovo desiti ili ono, uglavnom odgledajte film obavezno, da, taj obavezno, stvarno vrhunski film. Ovo je više muški film nego ženski, Goat. Bratstva, možete da vidite kako se divljaci, oni najodvratniji ponašaju prema drugima kako bi oni mogli da upadnu u bratstvo i kako u stvari neki od njih već shvatio da oni nisu za ta bratstva jer nisu toliki nasilnici koliki su ovi drugi koji uživaju u svemu tome.
i jako mi se sviđa film i da, za svaki kažem da mi se jako sviđa, ali stvarno mislim što bi gledao da mi se ne sviđaju. Pogledajte i taj. Ovo je još jedna veoma super, veoma dobra komedija, ako niste gledali obavezno pogledajte. Mike and Dave Need Wedding Dates, mada moguće ste gledali zato što je to ovo leto bio hit, bukvalno u svim bioskopima je bilo je stalno, jako dugo je bio u bioskopima, baš zato što je jako dobro prošao film i zašto je jako zanimljiv. Ako ste malo starijeg uzrasta, otprilike negde kao ja ili tako, i ako ste već odgledali 50 njaci sive, obavezno dok još ima u bioskopima, idite i odgledajte 50 njaci mračnije, zato što je film fenomenalan, iskreno vam kažem, drugi deo je po meni mnogo bolji od prvog dela, jer ima mnogo zanimljivih radnju i sve. Da, ja planiram da počnem da čitam knjigu treći deo, tako da kad pročitam mogu vas obavestiti za to i to su ti filmovi. Ako budete želeli još filmova, slobodno komentarišite u ovom videu da želite još filmova, pa ću ja možda snimiti još neki drugi deo ili na mom ili na ovom kanalu. Uglavnom, subscribeujte se i na Famozin i na moj kanal, lajkujte video i vidimo se ponovo u nedelju. Ćao!